Želim sve da vas pozdravim. Nadam se da ste imali priliku da se malo opustite danas, da vam bude lepo i da ste spremni na novo putovanje. Da sad vremena posvetimo jednoj temi koja se zove Hristov Jerusalim. Mi smo jutros pričali o tome, o Hristovom Jerusalimu, prvi deo. Zapravo govorili smo o tome šta je sve prethodilo da bi se Hristos rodio, a danas ćemo ići o korak dalje. Zapravo večeras ćemo ići o korak dalje, gde ćemo vidjeti samo njegovo rođenje i kako je uspostavio i šta je sve uradio u Jerusalimu, a sutra ćemo govoriti malo o tom nebeskom Jerusalimu ili o tim nadama svih hrišćana na planeti da će jednog dana da se uspostavi to pravo, zaista novo carstvo gde neće biti ni suza, ni plači, ni bola i svega onoga što nas ovde tišti. Tako da rekli smo da događaj Biblije dolazi u delovima, da počinje u Edenskom vrtu sa tim ključnim problemom, zatim se seli u Egipat gde greh je već postao društveni problem, sistemsko i strukturno zlo. Bog ne voli da čuje viku i vapaj i uvek kada plaču Božja deca, Bog to pokreće novi događaj, Bog nije ravnodušan prema tome i na jedan čudnovatan način, nadprirodan način čini promenu u ljudskim životima. Promena se desila u tom velikom narodu koji je izašao iz tog egipatskog ropstva, sistemskog i strukturnog zla, gde je Bog zapravo stvarao jednu naciju koja će biti nasuprot tom sistemskom i strukturnom zlu, a ta nacija će imati svoje središte, to središte će se zvati Jerusalim. Ali pre nego što su došli do Jerusalima, oni su došli pod planinu Sinaj i tu na planini Sinaj oni su imali jedan savez koji su sklopili sa Bogom, gde se Bog obratio narodu po prvi put. Do tada se uvek obraćao pojedincima i sada po prvi put Bog se obraća čitavom narodu i tada Bog kaže: više vas neće definisati vaša prošlost, sve što je bilo ovde je zaboravljeno, od sada ste poseban narod, carsko sveštenstvo, narod svet, drugačiji od svih drugih naroda, odvojen za posebnu službu, a to je da svim narodima pokažete ko je Bog, kakav je Bog i da se može na planeti živeti drugačije. To je bila njegova poruka. I onda je rekao: vi ste zapravo vest, vaš život, vaše vrednosti i vaš način kako ćete uređivati svoju monarhiju će biti slika onoga kako ja vladam na nebu. Vrlo jedan interesantan zapis, vrlo jedan zanimljiv plan koji je Bog imao kako da uspostavi jednu vladavinu, jedno carstvo. Oni su to sve učili 40 godina kroz pustinju i najzad su ušli u tu obećanu zemlju i tamo su osvojili grad Jevus i zatim su od Jevusa nastao je Jerusalim i počeli su da se smenjuju carevi. Prvi je bio Saul, pa zatim je bio David. Saul je vladao 20 godina, zatim David, za koga je njihova vladavina doživjela jedan veliki prosperitet, uspostavili su se jasne granice, on je osigurao te granice i na kraju svoje vladavine je došao do zaključka ili do ideje da bi on trebao da bude taj koji će Bogu sagraditi čvrstu kuću, hram. Međutim, prorok dolazi i kaže: nećeš ti jer su ti ruke krvave i tako dalje, nego gradnju hrama preuzima njegov sin koji se zvao Solomun i verovatno Solomun je bio jedan od najvećih vladara ikada u Izraelju. Car Solomun je stekao svetski ugled, ojačao je toliko monarhiju da je ona bila vrlo značajna, geopolitički, narodi su se vrteli oko njega, ne samo da je bio lep, bio je izuzetno mudar, bio je vešt trgovac, gradio je vojne baze, utvrđenja, sagradio je ogroman hram i na kraju svoju palatu. I ono što smo juče govorili, juče naveče, jeste da je jedna carica, kao simbol svih onih koji su se divili tom carstvu, došla kod njega, divila se njegovoj mudrosti, naučila je mnoge stvari i odala priznanje da iza njega stoji sam Bog i da to što pričaju o njemu nije samo njegova zasluga, nego apsolutno Božja intervencija u njegovom životu. I onda mu je rekla: blago onima kojima ti vladaš, blago slugama tvojim, jer si mudar i imaju šta od tebe da nauče i ti si ovde postavljen od Boga, paziti, to je govor neznabožaca, ti si ovde postavljen od Boga da
sudiš i deliš pravicu. U tvom carstvu nikada se neće pojaviti Egipat i nikada se neće pojaviti ugnjetavanje. Ti si onaj koji osjećaš te ljude koje pate i činiš da socijalna pravda bude uvek zadovoljena, kao što sam vas učio ovde u pustinji. I tvoje carstvo će biti carstvo gde će pokazati svetu da se moć ne koristi za izrabljivanje i ugnjetavanje. Međutim, iza toga vidimo da car Solomon nije bio na visini zadatka, da ga je ta moć i slava i bogatstvo pokvarilo i da je on zapravo stvarao carstvo komfora i ležernosti. I vrlo brzo Bog je slao proroke kod njega, ne samo kod njega, i kod mnogih drugih posle njega, koji su ih popravljali, vraćali, želeći da taj način života nekako vrate na te prave staze, ali to se nije davalo. Oni su proroke odbacivali, njihovu poruku postali su gluvi na njihove poruke, gradili su to svoje carstvo u svojim kućama od slonovače, baš ih je bilo briga za pravdu i pravednost. I na kraju su proroke počeli da ubijaju. A kao znak Božje naklonosti za to njihovo bogatstvo su smatrali upravo to što im je Bog davo. Međutim, Bog je odlučio da podigne, da skloni svoju naklonost i kao rezultat toga oni odlaze u vavilonsko ropstvo. I mi smo jutros malo o tom vavilonskom ropstvu pričali i tu u Vavilonu, na vodama vavilonskim, oni sede i plaču. I događaj o tom jevrejskom Jerusalimu se završava ćutanjem, završava se plačom, završava se sramotom. Takva jedna nacija, tako jedan veliki grad, došao je Navuhodonosor, koji je ranije slao svoje izaslanike još za vreme Jezekilja i ti izaslanici su bili tamo, Jezekilj se hvalio, znate događaj u Jezekilju, trebao je da umre, a nije umro, tražio od Boga da mu Bog produži život, zatim su došli izaslanici, on je pokazao svoje carstvo, pokazao svoje bogatstvo i naravno ti izaslanici su lepo zapisali kada su izašli iz te posete, rekli su ovaj grad bi jednog dana valjalo da se vrati jer ima bogatstva. Odneli su Navuhodonosoru tu vest i kad je došlo vreme, 605. godine Navuhodonosor dolazi sa vojskom, opseda Jerusalim, spaljuje, sravnuje sa zemljom, uništava hram, pljačka to ogromno bogatstvo koje je bilo u tom hramu, koje se merilo u vagonima, zlata, srebra, dragog kamenja, kedrovog drveta i tako dalje. I odnosi u 3 etape 605. Jevreji odlaze u vavilonsko ropstvo. Kao događaj u vavilonskom ropstvu mi čitamo zapis u Psalmu 137. da zapravo možemo doživjeti tu atmosferu koja je tamo vladala, gde kaže da su oni plakali, su bili razočarani, da su se sećali Siona i prosto nisu mogli da veruju kako im se to desilo. Da li je moguće da smo sve to izgubili i da se pojavilo neko beznačajno, besmisleno, bespotrebno izgnanstvo. I ono što smo jutros još pričali jeste da su tada vapili ka Bogu, a kad god neko plače i kad god neko vapi Bogu, to smo naučili još za vreme Egipta, da Bog čuje takav vapaj i da su suze dragoceni materijal i da će od toga nešto izaći, pojavit će se novi događaj. I oni su se onda pitali da li je moguće da nam Bog da novu šansu. Da li je moguće da će se ovo beznačajno izgnanstvo završiti i da ćemo mi iz Vavilona izaći dalje. Da li je moguće da će se pojaviti novi izlazak iz ropstva, jer oni su počeli sa ropstvom u Egiptu i sada se ponovo nalaze u ropstvu. Taj Jerusalim, prvi Jerusalim ili jevrejski Jerusalim je totalno uništen i sada se postavlja pitanje da li će ih Bog ponovo izvesti iz ropstva. Da li će Bog ponovo napraviti novi savez kao što je napravio na Sineju i da li će Bog ponovo osnovati neki novi Jerusalim. Da li će Bog ponovo osnovati neki novi hram, jer je taj hram srušen. Da li će se pojaviti novi Mojsije koji će ih izvesti. Da li će se pojaviti novi Solomon koji će uspostaviti to novo carstvo. Da li će se pojaviti novi grad koji će biti na nekim drugim vrednostima i tako dalje. To je bilo njihovo pitanje. I ono što smo zaključili, da će se ipak desiti novi izlazak, Danilo je to pročitao, imate knjigu proroka Danila,
12 poglavlja. Danilo je bio jedan od proroka koji je bio u tom izgnanstvu, u vavilonskom ropstvu. Njegov cilj je bio da hrabri narod, da postoji nada, da postoji izlaz i da će se pojaviti novi izlazak. Pojavit će se novi put u pustinji, o tome smo čitali, proroci su posle to pisali, sklopit će se novi zavet, izgradit će se novi Jerusalim i izgradit će se novi hram. Nastaće nova ljubav i u toj novoj ljubavi, i to smo pričali, će Egipat i Asirija se voleti i sedeće zajedno sa stolom sa Izraeljem. Njihovi najveći neprijatelji, Asirija i Egipat, zajedno sa njima će biti ujedinjeni i zajedno će slaviti Gospoda. To je bila ideja. Kako će se izraziti ove promjene? Kako je to moguće da nastane? Proroci počinju o tome da pišu i govore jezikom novog stvaranja. I zato vi negde u Isaiji, o tome smo jutros govorili, vi koji niste bili, pogledajte video, vi ćete vidjeti da Isaija govori jezikom novog stvaranja. Da bi Asirija, da bi najljući neprijatelji, Egipat, Asirija i Izrael, živeli zajedno, mora se desiti novo stvaranje. Jezik novog stvaranja opisuje šta će Bog sve uraditi. Da će se pojaviti novi put kroz pustinju i da će se pojaviti novo stvaranje. Ko će sve to uraditi? Ko će biti taj koji će voditi tu čitavu priču? U 5. Mojsijevoj nam kaže da će proroka ispred tebe, između braće tvoje, kao što sam ja, podignut će ti Gospod Bog tvoj i njega slušajte, on će vas voditi iz ovoga izlaska. Drugim rečima, u 5. Mojsijevoj zapravo priča Mojsije da će se jednog dana pojaviti neki novi Mojsije koji će ih povesti. I zaista u Isaiji, u 9. poglavlju, u 6. i 7. stihu imamo zapis kakav će biti taj novi Mojsije, koje će mu biti ime, kako će se zvati, šta će raditi i kako će vladati. I tu u Isaiji, to je jedno od dva proročanstva koje govore o Hristovom rođenju, i ja dok sam studirao teološki fakultet, rekli su mi u ponoć moram da znam šta piše u Isaiji 9.6 i u Miheju 5.2. Ko zna šta piše u Miheju 5.2? Svi glave dole, jel tako? Samo mene da ne prozove. Tako mi studenti, kad nas neko pita, a šta piše tamo, a mi svi ovako. Niko ne zna. Ajde vi koji studirate Bibliju, šta piše u Miheju 5.2? Proročanstvo o Hristovom rođenju. Dva starozavetna proročanstva koja govore o Hristu, da će se roditi, Isaija 9.6, pa nadalje, i Mihej 5.2. Govori tačno u kom gradu će se roditi Hristos. Kako? Jeste. I pogledajte šta piše Isaija. Pročitat ćete to, pričat ćemo kasnije večeras. Jer nam se rodi dete. Rođenje će biti nadprirodno. Sin nam se dade, kome je vlast na ramenu i ime će mu biti divni. Savetnik. Savetnik je neko ko je mudar i kod koga ljudi dolaze da se savetuju. Vi se sećate da je Solomon bio mudar i da su kod njega dolazili ljudi da se savetuju. I pogledajte sada, jezikom, onim koji su narod razumeo tada zbog najvećeg cara koji su imali Solomuna, sada Isaija opisuje da će ovo biti zapravo neko kao novi Solomon. Ime će mu biti divni savetnik, bit će mudar. I kod njega će da dolaze svi da se savetuju. Biće Bog silni. Bog silni, neko koji je moćniji i snažniji. I Bog večni. Postoje neke grupacije koji ne veruju da je Hristos bio Bog. Ovo je dokaz vrlo jasan da je to neko koji postoji od večnih vremena. Ime će mu biti Otac večni. Zato je Isaija 9.6 tako značajan. Ne samo da će biti Bog silni, nego će biti i Bog večni. To je neko u kome je usidrena večnost. On će biti knez mirni, on će biti knez šaloma, neće to upotrebljava svoju silu da švercuje naoružanje kao što je to radio Solomon. On će raskopati mačeve na raonike, on će biti neko koji će povesti u mir. I onda kaže, bez kraja će rasti vlast njegova i mir na prestolu Davidovom i u carstvu njegovom će se urediti i utvrditi. Ono što Solomon nije uspostavio, a trebao je,
a to je pravedan sud i pravda od sada pa zauvek. To će učiniti revnost Gospoda nad vojskama. Tako da, taj novi car neće koristiti moć za naoružanje, za porobljavanje. On će biti car koji će čuti svakoga, koji je ovdje i za one koji su ugnjetavani, i ovo je bila radosna vest za siromašne. I Isaija 61. poglavlje, kasnije, u 1. stihu to i govori. Duh je Gospoda Boga na meni, jer Gospod pomaza da javljam dobre glase krotkima, da zavijem one koji su ranjeni u srcu, da oglasim zarobljenima slobodu i sužnjima da će im se otvoriti tamnica. Kada je Hristos počeo svoju službu, recimo u Luci, u 6. poglavlju, Isus će reći: blagosloveni su oni koji su siromašni. Radosna vest za siromašne, potlačene, ucveljene, ranjene, robove i zatvorene. Hristos je bio onaj koji je došao da uspostavi ono carstvo koje je Bog zamislio. I ovaj citat Isaija 61 se zapravo citira u Evanđelju po Mateju. Zašto u Evanđelju po Mateju? Zato što Jevreji su poznavali Evanđelje po Mateju. Matej je pisao za Jevreje i Jevreji su jako dobro poznavali. I tamo govori da je Hristos, kao na početku svoje službe, ušao u sinagogu, da su ga zamolili da čita i on je otvorio Isaiju 61. I prvu stvar koju je rekao u sinagogi narodu Božjem je bila ova: Duh je Gospoda Boga na meni, jer me Gospod pomazao da javljam dobre glasove krotkima. Posla me da zavijam ranjene u srcu, da oglasim zarobljenima slobodu i sužnjima da će se otvoriti tamnica. I onda im je rekao: ove reči su se danas ispunile na meni. I tada su oni ustali i rekli su: pa to je nemoguće, jer je to priča o nekom Mesiji koji će doći da nas izbavi. I Hristos je rekao na neki način tada narodu: ja sam taj. I njegovo rođenje će biti potpuno nadprirodno, neće biti rođenje kao i svih drugih careva. Rekli smo da će biti Otac večni i Bog silni. Isaija to govori u 54. poglavlju ovako: veseli se nerotkinjo koja ne rađaš, rodit će ga žena koja nikada do tada nije rađala. Zapevaj i pohlitnik ti koja trpiš muke od porođaja, ne trpiš muke od porođaja, jer pusta ima više dece nego li ona koja ima muža. On će biti sluga, on će biti prorok kao Mojsije, on će biti novi Solomun, novi sin Davidov, novi knez mirni. I sva ova obećanja su jasno izrečena. Proroci su ih objavljivali, a narod je slušao. I zapisivali su se ova proročanstva. I oni su čekali tog novog koji će doći da ih izbavi. Dobili su novu priliku, pojavio se novi početak za njih. I 536. godine Kir izdaje dekret, možete čitati u 2. dnevnika, 26. poglavlju, i kaže: navršilo se vreme, kao što je Danilo rekao, tih 70 godina se navršilo. Jutro smo pričali zašto 70 godina, zato što zemlja ovdje nije odmarala, a Bog je želeo da zemlja odmara svake 7. godine. I 420 godina nije bilo ciklusa odmaranja od 7 svake 7. godine, i da bi se zemlja odmorila, oni su otišli 70 godina u ropstvo. Da bi se zemlja odmorila. Kad se navršilo vreme, 536. godine, Kir izdaje dekret da se mogu vratiti u svoju zemlju. Da se sve napunilo, da su slobodni i da mogu da se vrate. I to je za njih bila radosna vest. I očekivali bismo, znate šta smo očekivali? Kada su dobili tako ohrabrujuće obećanje, znate šta su izjavljivali? Ono što se danas citira. Njihova izjava tada, 536. godine, je bila: pade, pade Vavilon, grad veliki. To danas mnogi citiraju iz Otkrivenja, ali Vavilon je pao 536. godine. Onaj ogroman grad je bio osvojen od strane Persije. I vest da se mogu vratiti je bila: pade, pade Vavilon, grad veliki. To je najbolja vest koju su mogli da čuju. Očekivali bismo da se oni sada 350
536. da jurnu svi nazad u Jerusalim, da obnove grad, da uspostave nove institucije, da sagrade hram. Međutim, stvarnost je bila potpuno drugačija. Kada su se izbrojali oni koji su se vratili 536. godine, Jezra je bio taj koji je brojao, koji je vodio povratak. I u 2. poglavlju, u 64. stihu, mi čitamo da je Jezra izbrojao sve te ljude koji su se vratili. Znate koliko ih je bilo? Bilo ih je 42.360. To je bilo 10% populacije koja je otišla u ropstvo. Samo 10%. I dok je brojao ljude koji su se vraćali, znate šta je shvatio? Shvatio je da nema sveštenika. Nijedan Levid nije bio u tih 42.000. A on vraća narod da izgradi hram ponovo Bogu živome, a nema sveštenika koji će voditi. Gde su bili sveštenici? Zašto su ostali u Vavilonu? Vidite, ti sveštenici, ne znam šta da vam kažem. Oni prosto nisu imali život kako treba, jer nisu imali nasledstvo, nisu imali primanja, kotarica nije bila tu i oni su se asimilirali u Vavilonu, radili su neke druge poslove i nisu imali posla i tako su svoj poziv totalno zaboravili. I sada vraća se jako malo mnoštvo. I za 52 dana, kad su se vratili, oni su uspeli da urade veliko delo, tako što su postavili zid oko Jerusalima, popravili su ga i na kraju će početi da grade i hram. I kada su postavili hram, nije moglo da se raspozna naricanje. Zašto? Sad ćete vidjeti. Naravno, 457. Posle određenih godina Artaxerks izdaje dekret koji je jako značajan za Jevreje, koji im daje snagu da nastave da završe taj hram, koji potvrđuje njihov identitet i njihovu slobodu i daje im određenu autonomiju. Sad bilo je tu 2 dekreta Artaxerks prvi je dao dekret i Artaxerks drugi je dao dekret i Kirov dekret i tako dalje. I tu su se svašta izdešavalo od 536. do 457. godine, gde je narod bio slab, gde su bili jako malobrojni, gde su imali neprestane napade od okolnih naroda koji su htjeli da osujete njihovu želju da ponovo sazidaju hram i tako dalje i tako dalje. Međutim, oni su počeli da zidaju hram, ali je razočarenje bilo vrlo veliko i to vidimo u Ageju i oni su znali da sada treba da zidaju dom molitve svim narodima. To je bila Božja ideja. Novi izlazak, tu treba da budu Asirci, tu treba da budu Egipćani, tu treba da budu oni, tu treba da se stecu svi narodi okolni, da dolaze da služe Bogu i pogledajte sada razočarenje. U Ageju, prorok Agej, u 2. poglavlju o tome piše. I 7. meseca, 21. dana, dođe reč Gospodnja Ageju, proroku govoreći. Kaži sada Zorovavelju, sinu Salatilovom, upravitelju judejskom i Isusu, sinu Josedekovu, poglavaru svešteničkom i ostatku naroda, ovako govori. Ko je među vama video ili ko je među vama ostao koji je video onaj dom u prvoj slavi njegovoj? Kao da ih pita, ko je od vas koji ste se vratili imao priliku da vidi prvi hram? I sada oni su trebali da se jave. Kaže, kakav ga sada vidite? Kakvi su temelji ovoga hrama koji smo sada postavili? I onda je rekao, nije li ovaj drugi prema ovom prvom koji je Solomon uradio kao ništa u vašim očima? Znači, hram je bio mnogo manji od Solomonovog hrama. Dok je Solomonov hram bio jedan od svetskih čuda, ogromno zdanje, vrlo bogato. Ovaj drugi hram je bio mnogo manji. I onda ih hrabri Agej i kaže, nego sada budi hrabar, Zorovavelju, govori ti Gospod. Budi hrabar Isuse, sine Josedekov, poglavaru svešteničkom. I budi hrabar sav narode zemaljski, govori Gospod. I ne brinite se, samo radite. Nemojte da plačete i nemojte da budete razočarani, samo nastavite da završite taj hram. Jer sam ja s vama, govori Gospod nad vojskama. I sada, ovo je kao naziranje nekih obrisa nekog novog grada, nekog novog Jerusalima, nekog novog hrama,
A u ovom hramu će svi narodi doći i obožavati Gospoda. To znači da mora da bude sagrađen veći od Solomonovog hrama. Ali on nije veći. I zato je narod razočaran. Stari hram je bio ogroman, a Navuhodonosor ga je razvalio. Ovaj hram je manji i šta ćemo sad imati? Ali će slava u tom hramu biti veća. I Agej dalje piše, po reči kojom sam učinio zavet sa vama, kada izađete iz Egipta, ovo je nastavak tog događaja, nastavak, vidite kako Bog govori. On poistovjećuje ropstvo u Egiptu i Vavilonu i kaže, po reči kojom sam učinio zavet sa vama kad ste izašli iz Egipta, ovaj izlazak iz Vavilona je samo nastavak tog događaja, duh će moj stajati među vama i zato se ne bojite. Jer ovako veli Gospod nad vojskama, još jednom, do malo, i ja ću protresti nebesa i zemlju, i more i suvu zemlju, i protrešću sve narode, i doći će izabrani iz svih naroda, i napunit ću ovaj dom koji se vama čini malim slavom, veli Gospod nad vojskama. Jer je moje srebro i moje je zlato, govori Gospod nad vojskama, i slava će ovoga doma, posljednjeg, biti veća nego onog prvog. Govori Gospod nad vojskama. I postavit ću mir, šalom na ovom mestu, govori Gospod nad vojskama. Doći će ljudi iz svih naroda, doživjet ću novi ljubav, Egipat i Asirija će se voleti, Izrael će zajedno sa njima sedeti za istim stolom i zajedno će slaviti Gospoda. Ujedinit će ih novi put obožavanja Boga. U tome će ih voditi novi Mojsije, novi sin Davidov, Isus Hristos, knez mirni. I po prvi put, kaže prorok, on će postaviti šalom u Jerušalaju. Šta ovo govori? Ovo govori u uspostavi jednog univerzalnog carstva. Hristos će doći da uspostavi carstvo ne samo za Jevreje, nego za sve narode. On će rešiti problem ne samo izraelskog naroda, on će rešiti problem čitavog čovečanstva. I jutro smo o tome pričali. Hristos će doći da reši problem greha u ljudskom srcu. Jer problem Jevreja nije bio Egipat. Oni su iz Egipta izašli. Njihov problem je bio Egipat u njihovom srcu. Oni su izašli iz Egipta, ali Egipat nikad nije izašao iz njih. Vi i ja se danas rađamo također u Egiptu. Mi smo potpuno obuzeti Egiptom. Egipat je u nama. I Hristos dolazi da reši problem ropstva u kome vi i ja živimo. Taj Egipat i želi da nas izvede i da reši problem našeg srca. I da uspostavi jedno univerzalno carstvo. Raduj se mnogo, kaže ovdje Zaharija, kćeri Sionska, podvikuj, kćeri Jerusalimska, jer evo car tvoj ide k tebi. On je pravedan i spasava, krotag je i jaše na magarcu i na magaretu, mladetu magaričinom. Kako je Hristos ušao u Jerusalim? Vidite kako je prorekao to Zaharija. Oni su sve to unapred znali ili su mogli da znaju. Sve je bilo prorečeno. Jer će istrebiti iz Jefrema kola. Sećate se šta sam rekao prvo veče? Šta car ne sme da ima? Konje, kola, žene i bogatstvo. Zlato i srebro. I pogledajte, on će istrebiti kola i konje, istrebit će luk ubojiti, neće biti car ratnik, neće ratovati i kada mu kažu imamo 2 mača, kako ćemo skinuti Rimljane, on će reći sklonite mač, to nije moj način, ja nisam tu da vladam armijom, on će kazivati mir i to mir ne samo Jevrejima, nego mir svim narodima i vlast će mu biti od mora do mora, od reke do kraja zemaljskih. Ovo će biti univerzalno carstvo svih naroda koji će vladati u miru bez naoružanja. Biće pravde i rešit će najveći ljudski problem greha u ljudskom srcu. Uspostavit će univerzalno carstvo. Kako vam se ovo čini? Sjajno, jer živimo u tom carstvu. Zašto?
Kad je ovo sve prorečeno još u Starom Zavetu. Egipat je u nama i mi smo u Egiptu. I pogledajte sada. Idemo 400 godina unapred. Od tog proročanstva. 400 godina. Sve je prorečeno. Sve stoji. Treba da se ispuni i da se pojavi. 400 godina unapred. Izrael više nije u Vavilonu. Uradili su hram. Postavili su. Sada su kući. Ali svet više nije onakav kao što je nekada bio. Rimsko carstvo Velesila onog vremena osvojila je Izrael. I počinje dug period rimskog tlačenja. I ovog puta nisu odvedeni kao ratni plen u neko ropstvo. Sada je onaj koji tlači došao u njihovo dvorište. Sada je tuđa vojska kod njih. I rimski vojnici haraju po izraelskim selima, gradovima, prisiljavaju na težak porez, da bi njihova vojska mogla da raste i da bi mogli da osvajaju sve više i više teritorija iz jednog cilja. A njihov cilj je da uspostave rimski mir, Pax Romana. Zato su osvajali svet. Da oni uspostave svoj šalom. A pored hrama, tog hrama koji je gradio Zorovavelj, Rimljani su postavili pretoriju, vojno utvrđenje. I podigli su ga za 2 metra da bude višlje od tog hrama. Da kada Jevreji dođu da se mole u svoj hram, pogledaju i vide da je ipak kula pretorijuma veća. A tako su hteli da im kažu da se zna ko je ovde Bog i ko vlada. Jeste kući, molite se Bogu, ali mi smo jači. Ko je gospodar? Mi smo gospodari i vaše zemlje u vašem dvorištu. I zamislite kako je bilo u tom vremenu, u toj kulturi. 400 godina znaju proročanstva, čekaju, ništa se ne dešava. I sada zamislite jednu porodicu. I oni od malena uče svoju decu. Govore im da su oni poseban narod, izabrani rod. Da je Bog s njima napravio ugovor, potpisao zavet. I njihova uloga je da budu svetlo čitavom svetu. I svake godine čitava jevrejska dijaspora se vraća u taj Jerusalim gde je pretorijum za 2 metra veći od njihovog hrama, pored hrama. I svake godine 3 puta se vraćaju na te praznike i kada dolaze u Jerusalim zajedno sa 1000 putnika, oni pevaju pesmu o slavi cara Davida, pevaju pesmu o vremenu kada je sve bilo drugačije, kada je sve bilo bolje i vraćaju se u njihov grad koji treba da bude zenica čitave Vasiljene, da bude svetlo, da bude pravda, pravednost. I kada dođu u Jerusalim, a tamo tuđa vojska. Kako to objasniti? Pevaju pesme o pobedi, pevaju pesme o Božjoj snazi i sili, o tome da će svi narodi doći da se poklone pred Bogom u Jerusalim. Nema naroda, hram je pust, ima vojske. I na ulicama Jerusalima vojska, okupacija, tlačenje, ponižavanje, sramota. I to je Izrael prvog veka kada je Hristos hodao tim gradom. Šta ćete reći detetu? Oni su kući, a zapravo su u izgnanstvu. Šta se ovdje dešava? Šta će se promeniti? Šta je za njih značilo čitati ovo proročanstvo, koje nije još uvek ispunjeno? Nadati se iz dana u dan da će se ipak roditi taj novi Mojsije, novi sin Davida i da će pokrenuti jedan novi izlazak. Glas je nekoga koji viče u pustinji. Pripravite put Gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu. I zamislite kada se pojavio Jovan Krstitelj, ovo je bila njegova poruka. I on ide i viče. U tom narodu koji je totalno pod okupacijom utučen 400 godina. Čeka, vapi, plače za nekom slobodom. Isto 400 godina su bili u Egiptu, dok se nije rodio Mojsije. A sada su u obećanoj zemlji, ali osjećaju na svom vratu tlačenje neprijateljeve čizme. I pojavljuje se jedan prorok i kaže, glas je nekoga koji viče, pripravite put Gospodnji, pripravite u pustoši stazu našemu. Šta je to za njih, Bogu našemu?
Šta je za njih značilo novi put kroz pustinju? To je značilo novi izlazak. To je značilo nade. Biće novi izlazak iz ropstva. Nešto će se desiti. I posle 400 godina jednog dana u Vitlejemu rodit će se dete. A u Galatima u 4. poglavlju piše ovako. A kad se navrši vreme, posla Bog sina svojega jedinorodnoga, koji je rođen od žene, pokoran zakonu, da iskupi one koji su pod zakonom. I da primimo svi koji smo se nadali i čekali posinaštvo. Da uspostavi novi zavet i da ponovo postanemo carsko sveštenstvo i narod sveta. Posinaštvo. Sva 4 evanđelja, kada govore o rođenju ovog deteta, citiraju ovo što smo malo pre rekli. Isaiju, 40. poglavlje, 3. stih. Glas je nekoga koji viče u pustinji, pripravite put. Zašto sva 4 evanđelja citiraju baš ovaj stih? Jer je to proročanstvo o novom izlasku. Objava novog rađanja. Jer za njih ovo dete je novi Mojsije, novi sin Davida, novi Solomon. U Mateju 15. poglavlju, tamo ćemo pročitati da žena Hananejka, čija je ćerka bolesna, viče za Hristom. I pogledajte kako ta žena Hananejka u Mateju 15 viče za Hristom. I ona kaže, sine Davidov, smiluj se nada mnom. Ona nije bila Jevrejka, ona je bila neznaboškinja. Zašto Hrista oslovljava rečima sine Davidov? Vrlo značajno. A učenici govore, odbije, ide i viče za nama. Ona nam ne treba, ali ona nije vikala za njima, ona je vikala Hristu i oslovljavala ga je sa sine Davidov, smiluj se nada mnom. Oni, Jevreji, nisu čuli poziv, ali je sin Davidov, Hristos, čuo poziv Hananejaca. Zašto? Zato što Solomon, koji je bio sin Davidov, je Hananejce upotrebljavao kao roblje da grade njegov Božji hram. I nije mario za njih. I zato ova žena sada viče i pita ga, hoćeš li ti da budeš isti kao Solomon ili ćeš čuti napaćen narod? A Jevreji kažu, odbije, ne treba nam. A on kaže, čuo sam te. Ja sam drugačiji, sin Davidov. Ja čujem Hananejce. Ja sam drugačiji. I zato se Hristos zaustavlja i pomaže joj. Slepi čovek, imate isto zapis u Marku 10. Isto viče. Pazite, Hananejka obaspravljena viče na Hrista. Slepi čovek koji ne vidi, hrom, zapravo bogalj od rođenja, kaže, sine Davidov, smiluj se na mene. Zašto on oslovljava Hrista kao sine Davidov? Sin Davidov čuje Hananejce, Hristos, slepi čovek čuje ga i slepi prosijak da bi skrenuo pažnju na sebe viče, a Isus će čuti poziv, čuće viku prosijaka, čuće pozive žene Hananejke, čuće bogalje, izlečit će ih i podarit će im. Solomon nije čuo pozive, a Hristos čuje. Ovaj sin Davidov je drugačiji od Solomona. I ne samo da ga pitaju da li ćeš nam pomoći, nego ga pitaju da li ćeš ti biti isti kao David ili ćeš ti uspostaviti pravdu i pravednost. Ili ćeš i ti graditi utvrđenja, ili ćeš i ti ratovati da bi skinuo rimsku čizmu, možda ćeš i ti postaviti neka vojna utvrđenja da bi sačuvao svoje bogatstvo. Da li ti čuješ, oni njega pitaju, glas potlačenih? Kakav ćeš ti biti vladar? To su bila dva pitanja koja smo izvukli iz Mateja 15 i Marka 10. Solomon nije čuo, ali Hristos čuje. Ovaj sin Davidov je drugačiji. Koje je bilo prvo delo koje je Hristos uradio? Zašto je Hristos pretvorio vodu u vino? Zašto je to bilo prvo njegovo delo? Hteo je jako jednu poruku da pošalje. Hajde da objasnimo. Hristos počinje javno delo i prvo delo je pretvaranje vode u vino. Svadba u Kani Galilejskoj.
I mi danas diskutujemo kakvo je to vino bilo, da li je to bilo slatko, da li je to bilo bezalkoholno, da li je ovakvo ili onakvo. Ali Isaija u prvom poglavlju, sad idemo u Stari Zavet, 21. i 22. stih, za Jevreje, ovo je bilo jako značajno. I pogledajte šta kaže ovdje u Isaija. Kako posta bludnica verni grad, misli se na Jerusalim. Pun beše pravice i pravda nastavaše u tebi, a sada krvnici. Srebro tvoje posta troska, vino tvoje, pogledajte, vino grada je pomešano sa vodom. Nevernost Izraela u ovom stihu je naslikana kvalitetnim vinom koje je pomešano sa vodom. I Hristos kao prvo delo koje čini, upravo pretvara vodu u vino. Gde se najviše upotrebljavalo vino? Na proslavi. I sada Hristos dolazi na proslavu i kao da na toj svadbi on govori o novom zavetu, o novom braku i o novom vinu. Hristos uspostavlja novi zavet tako što pretvara vodu u vino. I spajanje božanskog sa ljudskim. I tada su se nebo i zemlja spojili. Zato prvo čudo koje Isus pravio na svadbi je 600 litara vina, da im dugo, dugo traje. I kada je došao taj kum, šta je rekao? Čoveče, tako je dobro vino. Neko da prvo dobro vino na početku, a kad se gosti napiju, onda lošije, a ti si dobro vino sačuvao do kraja. Da. Razumete, idemo malo dublje. Analiziramo poruke, gledajući šire, šta je Hristos zapravo slao kao poruke. Hristos je uspostavio novi zavet. Napravio je novi izlazak u Jerusalimu, uspostavio je novi zavet. I zato kaže dalje, oj žedni, Isaija 55.1, oj žedni koji ste god, hodite na vodu i koji nemate novca, hodite i kupujte i jedite, hodite, kupujte bez novca i bez plate vino i mleko. Otvoreno je. Ovom zavetu mogu da pristupe svi. Hristos je napravio novi zavet koji će biti otvoren za sve. Mojsije ide na goru, Sinaj, i tamo razgovara sa Gospodom, a Isus jednog dana uzima 3 učenika sa sobom i ide na goru Tavor. I pogledajte, i gle, 2 čoveka govorahu s njim, koji bijahu Mojsije i Ilija na toj gori Tavor. I pokazaše se u slavi i govorahu o izlasku njegovom. O čemu mu govore Ilija i Mojsije Hristu? Govore da će on napraviti novi izlazak. I to gde će biti taj novi izlazak? Novi izlazak će biti u Jerusalimu, koji mu je trebalo da se svrši ili desi u Jerusalimu. Luka 9.31. Na drugom mestu Hristos u Evanđelju po Jovanu kaže: ja sam put, istina i život. Ja sam put, hodos grčki, preko koga će se desiti promena. Kasnije u Luci 9.51 kaže: a kad se navrše dani uzeća njegova, on nameri da ide pravo u Jerusalim. Znači, ovi stihovi govore da će Hristos biti novi put i da će se taj novi put ili novi izlazak desiti u tom velikom gradu u Jerusalimu. Šta će Isus reći Samarijanki kad se sretnu? Pogledajte, i reče joj Isus: ženo, veruj mi da ide vreme kada se nećete moliti Ocu ni na ovoj gori, ni u Jerusalimu. Šta je to sad znači? Šta Isus hoće da kaže? Sreo se sa jednom ženom koja je bila Samarijanka, Jevreji i Samarijani se nisu podnosili, Samarijani su imali svoju svetu goru, Jevreji su imali svoju svetu goru i Hristos kaže: pa gde ćemo se sad moliti? Žena kaže: pa šta ti očekuješ da idemo u Jerusalim da se molim? A on kaže: ne, dolazi vreme kada se nećemo moliti Bogu ni u Jerusalimu, ni u vašoj gori. Gde ćemo se moliti Bogu da nas Bog čuje? Šta je Hristos zapravo ovdje rekao? Izlazak će se desiti u Jerusalimu, ali tamo više neće biti ono što je nekada bilo. Pogledajte, znate šta su rabini govorili? Ovo je sad jako važno. Kada je Navuhodonosor
spalio hram Božji i odveo 605. roblje u Vavilon. Postoji jedan koji je video da kada se spaljivo hram, da je Šekina napustila hram Božji. Zato što Jevreji više nisu bili telo koje je Bog koristio da bi predstavio se svetu. Nije imao s kim to da uradi, a Šekina je slava Božja koja je bila u svetinjama, na svetinjama hranio dva dela, o tome možemo pričati neki drugi put. I iz tog drugog dela tamo se ulazilo jednom godišnje i ako se nije poštovalo, sveštenici su umirali jer je tu bila slava Gospodnja koja se nazivala Šekina. I kada je razrušio i slomio, sve Šekina se vratila. E sad, pošto nema Šekine, nema hrama, gde ćemo se moliti Bogu? I onda dolaze sveštenici, zapravo rabini, dok su u vavilonskom ropstvu i kažu sljedeću rečenicu. Gle, gde se sastanu dvoje ili troje, u Božje ime i proučavaju Toru, 5 knjiga Mojsijevih, Šekina je među njima. Hristos to zna i kada hoda, on koristi sljedeće reči. Koristi njihove reči i daje im jedan sasvim novi smisao. I kaže, ja sam utjelovljenje izraelskog Boga. Ja sam ta slava Božja. I zato Hristos kaže ovako, jer gde su 2 ili 3 sabrana u moje ime, onda sam ja među njima. Ja, u moje ime. A šta citira? Citira rabine. Vrlo interesantno. Da bi im dao poruku o novom hramu i o važnosti Jerusalima. Ovo je zapisano u Mateju 18:20. I Matej onda dodaje, a ja vam kažem da je ovde onaj koji je veći od crkve. Ko je onda hram? Hristos je hram. Gde se mole Bogu? Tamo gde je Hristos među njima. I zato Hristos kaže, evo dolazi vreme i već je nastalo, nema molitve ni u Jerusalimu, ni na nekoj drugoj gori. Gde ćemo se onda moliti Bogu? Gde će biti taj postavljen novi hram? Gde će biti taj drugi hram? Ili treći hram? I sada kada ovo postavite ovako, da li danas, kada Jevreji hoće da sazidaju treći hram, to ima smisla? A znamo ovo. Jer ima smisla. Pa ima smisla kada bi prihvatili Hrista. Ali pošto Hrista nisu prihvatili, Hristos je hram. Nema više mesta. Oni su ga odbacili, hram je ostao pust i kada su ubili Hrista, 31. godine nove ere, zavesa u hramu se prepolovila, slava Božja je nestala i hram je imao potpunu, izgubio je svaku vrednost. Isusove reči i dela su vodile ka Novom Jerusalimu i ka Novom hramu. I on je u Marku rekao ovako, ja ću razvaliti ovu crkvu koja je rukama sačinjena, mislio je na hram, pokazao je na hram, i za 3 dana ja ću načiniti drugu. Kako je moguće? I onda gledaju učenici i kažu, pa ti ćeš ovaj hram koji smo mi gradili godinama da sagradiš za 3 dana. Oni su se sablaznili tada. Ali on kaže, ta crkva neće biti rukama načinjena. Na šta je ovdje Hristos mislio kada je ovo izjavio? Na sebe. Mene će ubiti, ali ću ustati. To im je rekao. Mene će ubiti, ali za 3 dana ja ću ponovo vaskrsnuti. I ponovo će biti prilika da budemo zajedno. Novi hram, novi Jerusalim, to više nisu cigle i kuće na nekim ulicama. Isus gradi novi hram. I na kraju svoje službe, u posljednjoj sedmici, pred raspeće, Isus sa učenicima ide u Jerusalim. I dok prolazi u Jerusalim, primećuje jednu smokvu. Znate taj događaj? A ta smokva zelena, lišće na njoj. I Hristos gleda, kaže, kako blagoslovena i bogata smokva. I zaleti se da nađe neku smokvu. I kada dođe i razgrne to lišće, a tamo nema ni jedna smokva. Nema ni jedna smokva. Drvo je mnogo obećavalo, ali je nije ništa davalo. Slično velikim prorocima Starog Zaveta.
Isus je pružio dramatičan scenski prikaz. I pogledajte šta je Hristos rekao. Zbog toga što si mnogo obećavala, a ništa nisi dala, neka niko nikada ne jede tvoje plodove. O kome je ovdje reč? Šta mislite? O kome Hristos ovdje govori? Za koji narod? Koji je to narod koji je toliko obećavao, a ništa nije davao? I pogledajte sada, šta Hristos zapravo njima kaže? Smokva predstavlja narod i Hristos kaže, tvoja priča je završena. Sljedećeg dana su došli do smokve i vidjeli su da se osušila. I kada su vidjeli da se osušila, ova parabola, naravno, neko kaže da govori o ličnoj pobožnosti. Ako ne radim sa Boga, ne dajem, onda ću se i tako dalje. Iako je i svojevrsni podstrek na razmišljanje o nama samima i o našoj pobožnosti, ona zapravo govori o jevrejskom narodu. I sutradan kad su došli, a smokva se osušila. I znate koju je lekciju onda dao? I onda im je rekao ovako. Imajte veru Božju. Jer vam zaista kaže, ako ko reči gori ovoj, digni se i baci se u more i ne posumnja u srcu svom, nego uzveruje, to će biti kao što govori i bit će mu šta god reče. Marko 11:23. Šta je ovo značilo? Isus je sigurno najveći primjer vere u čitavoj Bibliji. A koliko gora je on pomerio? Pa nijednu. O kojoj govori on ovdje govori? O kojoj gori on ovdje govori? O gori na kojoj stoji. A gdje je tada bio? U Jerusalimu. Stajao je na Sijonu. I on zapravo o tome govori. Tako da, 457. počinje nova era, dobijaju novu priliku, 490 godina, 7 puta 70 koliko je zemlja odmarala, toliko će imati priliku. 27. godine Hristos stupa na snagu, počinje javno da deluje, 31. godine ga ubijaju ti isti Jevreji, koji su znali sva ta proročanstva na pamet, kojima je govorio i prorok, prvi koji je bio Jovan, koji ih je pozivao na pokajanje, da se otvore, da dolazi spasenje, da dolazi novo carstvo i tako dalje. I oni nisu mogli sa time i 31. godine su rekli, bolje da strada jedan nego da strada čitav narod. I tako su sveštenici odlučili da će ubiti Sina Božijeg. Ubili su Sina Božijeg i crkva je počela naravno da raste. Sin Božji je vaskrsao, otišao na nebo i 34. godine Jevreji ubijaju Stefana, on je prvi mučenik hrišćanske crkve. I tada, 34. godine, se navršava 490 godina i smokva se osušila. Jevrejski narod više nema nikakav značaj jer nije prihvatio Hrista. Ali Hristos je nastavio da stvara novo carstvo, da stvara nove učenike koji će ići po svetu i širiti njegovu priču. I u toku svog delovanja Isus je stalno govorio da dolazi novi tip carstva. Objašnjavao je kako će ono izgledati, čemu će biti slično i da je već tu među njima. Govorio je kakav će biti taj car, da će lečiti bolesne, da će slepima vraćati vid, hromi će hodati, slepi će vidjeti. I ovdje se također pojavljuje Jovan koji Isusa predstavlja kao jagnje Božije. I pogledajte, a Jovan, čuvši u tamnici dela Hristova, posla dvojicu učenika svojih, misli se na Jovana Krstitelja koji je u tamnici i reče mu, pitajte ga, jer ima krizu vere, pitajte ga, jesi li ti onaj što će doći ili drugog da čekamo? Jesi ti taj o kome govore sva proročanstva da će doći? Jesi ti Mesija? Jesi ti spasitelj koji će rešiti problem sveta? Problem našeg naroda, ali problem čitavog sveta. Mi smo pokušali, ali ništa nije uspelo. Ja sam bio glasnik takvog, ali kriziram. I dolaze ovi i pitaju Hrista, jesi ti taj? Poslao nas Jovan. I šta Hristos odgovara? Idite i kažite Jovanu
ono što ste čuli i videli. Šta su videli i čuli? Slepi progledaju, hromi hodaju, gluvi, gubavi se čiste, gluvi čuju i mrtvi ustaju i siromašnima se propoveda evanđelje. Isus Hristos je novi vladar koji svoju moć upotrebljava da pomogne onima kojima je pomoć potrebna, a ne gradi carstvo komfora i ležernosti, kao što je gradio Solomon. Od njegovog odnosa sa Bogom i drugi imaju koristi. Hristos daje i Hristos rešava. Hristos je sluga koji upotrebljava svoju, on je vladar, ali u isto vreme i sluga koji svoju moć upotrebljava na službu saosećanja i ljubavi. I ono što je najveći dokaz jeste Evanđelje po Jovanu 13. poglavlje, kada Hristos uzima lavor i počinje da pere noge svojim učenicima. Prvih 5 poglavlja, prvih 5 stihova. Evanđelje po Jovanu 13. poglavlje gde kaže, a Isus je znao da mu je Otac dao sve u ruke, a Isus je znao ko će ga izdati. Isus je mogao da donese bilo kakvu drugačiju odluku, ali on je tada odlučio da će svoju moć upotrebiti da služi. A Petar kaže, nećeš ti moje noge da opereš, ti si Gospod. A on kaže, ako te ne operem, nemaš dela sa mnom. I onda Petar kaže, operi me celog. A on kaže, ne treba celog da te perem, nego samo noge. I tako je Isus kleknuo i oprao je noge stvorenjima. Svakome, pa i Judi. I tako je pokazao da je taj događaj je zapanjilo nebo. Nebo je sa budnom pažnjom gledalo šta će on uraditi. Da li je moguće da će stvoritelj čitavog univerzuma se poniziti tako nisko? I to je pravi vladar. Hristos je sluga koji upotrebljava svoju moć za službu iz ljubavi i saosećanja. Novi car je zapravo sluga koji rešava problem ljudskog srca i otvara nam put ka Bogu. Taj novi izlazak ukazuje na novi grad, na novi hram, na novu zajednicu. O tome ćemo pričati sutra. A 70. godine drugi hram je potpuno uništen i to je bilo 40 godina nakon Hristovog vaskrsenja. I tu su se razišli. Jerusalim je izgubio svoju prevlast, a Hristos je osnovao novu zajednicu koja je trebala da širi svakom pokoljenju priču koju je Bog zamislio. Vi i ja danas smo sledbenici Isusa Hrista. Vi i ja danas imamo hram kome se možemo moliti neprestano kad god to poželimo. Znate kako? Kad god u njegovo ime se molimo Bogu, Bog nas čuje. I to pišu i Jevrejima poslanici, a mi imamo takvog posrednika koji razume sve naše potrebe i otvara nam vrata Bogu. Eto, tu ćemo stati za večeras. Sutra idemo još korak dalje da vidimo to nebesko carstvo.